Imovina svakog građanina Srbije mora da bude zaštićena. I ljudi u Srbiji moraju da znaju da će nadležni organi veoma oštro da reaguju. Mi ne smemo da se ponašamo onako kako su se ponašali albanski provokatori i nasilnici one večeri kada su izazvali ceo incident i kada su pokušali da zapale Srbiju i da stvore nestabilnost u celom regionu. Obaveza države Srbije je da svim svojim građanima garantuje punu bezbednost. To su naši građani. To su dobri i pošteni ljudi koji zarađuju svoj hleb i koji plaćaju poreze ovoj državi. Dakle, mi ćemo njima garantovati punu sigurnost i pozivam sve ostale da nikakve akte protiv tih ljudi ne čine. To su kriminalni akti. Država će reaguje na način na koje je to jedino moguće, a to je da će da zaštiti svoje građane. Sa druge strane, mislim da su oni koji su to počinili napravili ne samo veliku štetu tim ljudima, već su osramotili Srbiju na isti onaj način kako su Albanci koji su bili prisutni na ovoj utakmici i koji su organizovali ovaj incident osramotili Albaniju, a nimalo Srbiju i nimalo nisu ukaljali naš obraz. Ni kriminalne akte, ni kaljanje obraza Srbije nećemo da dozvolimo. Mi nismo varvari, mi nismo divljaci, ako neki drugi ponekad i jesu, i naše je da se ponašamo odgovornije, ozbiljnije i onako kako se ponašaju u celom uređenom svetu. Pomenuli ste incident na stadionu. Da li se tu više zna, da li se više zna o tome kako je zastava stigla? Zna se više, znamo i kad su lica ušla u zemlju, koja lica, ko se sa kim dogovarao i plašim se da mnogi u zemlji iz koje stižu veoma čudne optužbe na račun Srbije neće biti mnogo srećni kada budu videli rezultate istrage i domaću javnost i, rekao bih, sve međunarodne faktore. Veoma brzo ćemo suočiti sa nepobitnim činjenicama kako i na koji način je to zaverenički, veoma ozbiljno, dugo pripremano i napravljeno kako bi se Srbija ponizila i kako bi došlo do nestabilnosti u Srbiji. Sve što smo rekli bilo je potkrepljeno činjenicama, sad imamo mnogo više podataka, istraga veoma dobro napreduje. Mi ćemo to da završimo kao i u mnogim drugim slučajevima do sada za koje su mislili da su nerešivi za srpske službe i srpsku policiju. Da li će incident koji se dogodio uticati na posetu albanskog premijera? Da li se očekuje ta poseta? Svakako da će uticati, dakle, atmosfera je drugačija. Ja ne mogu da razumem izjave albanskih zvaničnika i ponašanje albanskih zvaničnika kojima se oni prave da ništa nisu videli, da ne znaju o čemu se radi, jer sve što je krenulo se dešava posle te sramne zastave Velike Albanije. Dakle, ako nam neko nudi i govori da nam je budućnost u Evropi sa Velikom Albanijom u toj Evropi, ja tu i takvu budućnost ne želim da verujem. Ja verujem u Evropu u kojoj žive zajednički uređene zemlje, narodi koji poštuju jedne druge, a Velika Albanija i nije baš neka evropska ideja, tako da sa tim ne mogu da se složim. I svakako da će uticati u smislu atmosfere i drugih rezultata, da li će do nje uopšte doći, kao što rekoh, o tome ću u toku vikenda da donesem odluku. Juče smo imali značajnu posetu, značajan dan za Srbiju. Da li možete negde da procenite sada koji su već rezultati, koji su efekti jedne ovakve posete? Pa dobro, pred nama je mnogo onoga što ovi s kojima razgovaram uvijek nazivaju follow-up, a to je ono što ćemo da uradimo posle toga. I to je jedan dan bio lep za naš narod, ta parada. Ljudi su videli i oružje svoje vojske. Rekao bih, svako se osjećao veoma ponosnim juče. Ali ono što je za nas važno, to je šta ćemo da uradimo pre svega u ekonomskoj sferi. Mi tu moramo mnogo da uradimo i to zavisi od nas. Neke smo rezultate postigli, predsednik Putin je odobrio i treba sada da se dogovorimo na mešovitom komitetu kako i na koji način ćemo kvote za Fiat da odredimo, kako i na koji način koje sve nove vrste sira su dobile mogućnost, dakle, smo dobili mogućnost da izvozimo u Rusiju. Očekujem i za ostale prehrambene proizvode i poljoprivredne proizvode, jer i predsednik Putin je rekao da očekuje povećanje našeg izvoza poljoprivrednih proizvoda sa 150 miliona, jer tu je bilo nerazumevanje, očigledno, jučerašnjim izjavama na 500 miliona. I ja mislim da su to velike stvari. Kada bismo deo toga uspeli da realizujemo, to bi bila izuzetno uspešna poseta. Tako da ja ocenjujem svakako dobrom, važnom za Srbiju, a verujem da ćemo mi biti sposobni da uradimo sve ono što je na nama, da bismo proklamovane ciljeve i sve ono što smo se složili da je važno da uradimo, kako bismo napravili i kako bismo došli do rezultata.